Pazi, vašar je obično čivija koji nabije, taj dobije, razumiješ? Znaš, a kad pita ženu, ja ti rekao pitao, kaj ti si me pitao? Znaš, ti si me kad je pisao pitao. Pogledajte kako to lepo radimo, ove dekoracije, ruže za vaše slave, predstave, rođendane, svadbene dane. Idealni nož, ljudi, za dekoracije, pogledajte. Made in Italija, biraj! Biraj! Ćao, ljubavi! Biraj, biraj! Biraj ovde! 100 dinara do kolenica, 100 dinara, biraj! Onako, nije ko vas zvao, ali dobro. Čekaj da prođem mnogo da ne budu tako. Samo otpustaju i ove tri. Drago mi je da sam vas video. Ako ti se... Sjeti nam jednu pesmu. Kaže. 10 sekundi. Kola, čin! Rano još. Ti? Ajdemo na pivo nek. Ovo ti je malo veće, ovo je kako se smijela. Zdravstvo je vašar, može li? Kaže, ne, muž, pored mene, zajebi, bege dalje.